Prodavnice polovne garderobe, poznatije kao second hand radnje, su popularne širom sveta. Kvalitetan brendiran proizvod koji je unikatan može da se pronađe na ovakvim mestima i to za male pare, koje neće predstavljati udar na kućni budžet. A da li Staropazovčani kupuju tu garderobu ili možda robuju predrasudama kada je u pitanju ovaj vid šopinga? Kupujem 90% tamo. Dukseve, majice, trenerice i ponekad farmerice. Nema običaj taj, ne znam. Ne kupujem, ne znam ko je nosio ili šta je. Evo i ovo je svijet. Sve uzimam tamo. Ne volim, mislim, ono, ne interesuje me ta prodavnica. Imam predrasudu, ali mislim nije toliko bitno, ne kupujem, jednostavno ne kupujem. Tatjana Ilić je otvorila prodavnicu polovne robe pre godinu dana, za sada je zadovoljna i ponudom i potražnjom, mada se slaže da su ljudi skeptični kada je u pitanju kupovina nošenih stvari. A ko to najčešće dolazi u njenu prodavnicu? Po meni su to u stvari praktični ljudi. Znači oni koji traže neki komad ili da uklope ili neko ko često mora da menja garderobu, onda mu je praktičnije da zameni garderobu u smislu da je nosi pola sezone sezonu, pa da to, a da ne plati puno. U radnji mogu da se nađu različiti komadi odeće, od elegantnih do sportskih, kako za žene, tako i za muškarce, i to po cenama. Najjeftinije stvari su tako 100 dinara, čak ima i po 50 dinara, recimo neke majčice na bretele i tako, vrlo povoljno. Najskuplje su neke jakne u principu. Šoping u ovakvim prodavnicama donosi posebnu draž jer predstavlja traženje skrivenog blaga i to po minimalnim cenama. Da samo jednom obučemo komad odeće, isplati se, spojit ćemo lepo, korisno i ekonomično.